U nastavku Novog dana listamo današnju štampu, neke od naslova. Proći ćemo sa Dejanom Ilićem, kolumnistom portala Peščanik. Dobar dan, Dejane, hvala vam što ste tu. Da krenemo od onoga što smo svi okarakterisali kao dobru vest iz Brisela. Takve se ne dobijaju svakog dana. Evropska unija priznala srpske COVID certifikate. Kancelarija za IT i elektronsku upravu mesecima radi na tehničkom usaglašavanju digitalnih propusnica, naveli iz Ministarstva trgovine. Međutim, tu je i ona ograda, jel tako? Nećemo moći da putujemo baš u svaku zemlju, jer je svakoj članici Evropske unije ostavljena sloboda da sama definiše šta od kriterijuma prihvata, odnosno priznaje. Imamo li sad, da kažem, i prostora da se obradujemo dobroj vesti iz Brisela? Evo, možda ja nisam prava osoba da me tako nešto pitate, zato što je meni tužno da se radujemo zbog takvih vesti. Kao neko vam kaže, pa dobro, normalni ste. Što dobro je, dobro sam prošao, normalan sam. Mislim, tužno je kad vam neko kaže, pa dobro, evo, prihvatit ćemo i to što vi radite, možete i vi da budete deo tog nekog sistema i sve. Nekako stalno smo po strani, kao ono dete što gleda kako se druga deca igraju, pa neko kaže, ajde, dođi i ti, mali, poigraj se malo s nama, i ono, kao to, uspeo sam. Mislim, jadno je. Nije meni to, ne znam, mislim, strašno je da je to uopšte vest, to je trebalo da se podrazumeva, to je trebalo od početka da bude tako. Mislim, kakva je to vest? Kao, evo, prihvatili su nas. Evo i vi radite nešto dobro i evo sad možete i vi. Mislim, ne znam, nije mi, nekako mi je to tužno kada se obradujemo što neko pomisli da smo i mi normalni. A u isto vreme je i pitanje i otpor bio, jel tako, samim COVID propusnicama kad su uvedene za ugostiteljske objekte. I paralelno imali smo evo sada i izveštaj našeg Dimitrija Đurića o tome šta zapravo jeste nekakav, ako tako mogu da sada kažem, bezbedan COVID status, jel tako, na pojedinačnom pa i društvenom nivou. Da li onda i dolazimo do toga da nam COVID propusnica zapravo jeste normalna u našoj svakodnevici? Pa, evo, ne umem da vam kažem. Ta priča o propusnicama je samo deo jedne velike priče. A velika priča je da ovde nema nikakvih mera, da se ništa ne radi ozbiljno, da se sve improvizuje i da zapravo, ja mislim da je jedina vodilja koju ima ova vlast, to je da ne našteti nečijim interesima. Pa sad, čijim god. I onda vi nemate nikakvu promišljenu politiku i nikakve promišljene mere, nego imate nešto od danas do sutra. Mislim, ja ću sad koristiti teške reči, ne umem više da svoje osjećanje, koliko loše stvari ovde izrazim drugačije nego da koristim te neke reči koje su možda malo grubi, malo teške, ali sramota je. Sramota je da ovaj čovjek, Đerlek se zove, izađe i kaže, evo mere daju rezultate, evo pada broj zaraženih. Pa dobro, ako mere daju rezultate, šta ste čekali do sad? Vi imate meseci više dana, vam raste strašno broj zaraženih, raste broj umrlih. I vi ne radite ništa. A onda uvedete mere koje nisu mere, zaista nisu mere, nego je to smehotresno, je li to što su oni uradili. I onda kažete, evo daju rezultate. Pa dobro, jel daju mere rezultate? Pa jel ste govorili do nedavno da je samo vakcina mera? A sad vidi, ima i drugih mera. Pa šta ste čekali? Šta ste čekali sad? Imamo stručnjake koji su još, jel tako, krajem proleća govorili o tome. Kako bih vam rekao, vi imate, mislim, to je tema koja mene zanima. Vi imate škole i ljude koji radi u školama, koji njima već godinu i po dana govore šta je potrebno da se uradi u školama da bi škole funkcionisale. Godinu i po dana. Imate ljude u sindikatima, prosvetnih radnika koji sve vreme govore ovo bi trebalo da budu mere, ovo su naše problemi, rešite nam ove probleme jer ne možemo da ih rešimo sami. I oni ne rade ništa, apsolutno ništa. Ružić, jedino što izgovara, jedina rečenica koju on ume da izgovori, škole nisu žarišta. I stalno to ponavlja, škole nisu žarišta. Onda lažu sa podacima o broju bolesne dece, o broju bolesnih nastavnika. Naprosto lažu. Oni sve vreme drže te brojeve ispod 1%, a zna se da deci ima oko 10% koja su bila bolesna, a nastavnika u pojedinim mestima u Srbiji do 30% je na bolovanju. I onda kažu, ali evo, sad smo produžili raspust i gle, pada broj zaraženih. Pa onda jesu škole žarišta bolesti ili nisu? Ako su zatvorene pa pada broj, znači da jesu.
Ako jesu žarišta, šta ste radili onda ovih meseci? Što ste pustili da škole počnu ovako kako su počele? A kako gledate na priču o tome da bez ekonomije ne možemo imati novca ni za vakcine, ni za lekove, ni za plate to, ja i da onda zbog toga ja ne može da bude zatvaran? Ja mislim da je to jedan legitiman argument. I onda se lepo kaže ljudima, jel hoćete sve da radite i da umirete, da padate kao snoplje. Ali mora da se radi. Mora da postoji nekakav novac. I to je to. I vi kažete ljudima, i očigledno ljudi ovde biraju to. Mi smo se pokazali kao jedna kockarska nacija. Kako neko reče pre neki dan od stručnjaka, igramo ruski rulet. Tako je. Dakle, mi smo se pokazali kao kockarska nacija, mi kažemo u redu, neka nema nikakvih mera, mi ćemo živjeti ovako kako živimo. I koga zahvati? Zahvatilo je, koga odnese, odnelo je. Šta da radimo? Oplakat ćemo i idemo dalje. Ja mislim da je to jedna od opcija. To je jedna od opcija. I onda se to tako i kaže. Mi smo takva i takva zajednica, nama nije stalo do ljudskih života, vredni nam je nekakav novac od života i tako živimo. I onda mi znamo gde smo, šta smo, kome se ne sviđa, spakuje se i ode. Ali to nije država. To nije država. To je tako jedno divlje pleme koje se prepušta slučajnosti. A ozbiljna država kaže u redu je ekonomija. Vi imate nedavno je bio tekst na Peščaniku Vladimira Gligorova koji je objašnjavao kakve veze između zaraze i ekonomije. I on je rekao, na kratke staze, vi time što se pravite da zaraza ne postoji i puštate da sve radi normalno, ostvarujete neku korist imate od toga. Ali na duge staze gubite užasno mnogo, jer gubljenjem života zapravo gubi i ekonomija. Kako bih vam rekao, nama je svaka mera od danas do sutra. Mi nismo u stanju da razmišljamo 5 koraka unapred. Nismo u stanju da osmislimo 3 meseca unapred. 5 godina unapred. Mi to ne postoji kod nas. U današnje vreme čak postoje projekcije prema kojima se to i može uraditi. Kada govorimo o tome kakvo je stanje društva, jedna od ilustracija je izuzetno važnih tema poslednjih dana jeste i grafit ili mural Ratku Mladiću. To i danas list danas donosi kao naslov. Sukob oko murala Mladiću neće stati, smatraju sagovornici danas. A vi ste o tome pisali u svojoj kolumni Tranziciona nepravda na Peščaniku. Kad čujemo da nekakav sukob ovde neće stati, znamo oko čega sve sukob može da izbije i koliko u našem društvu to može da se zategne, kako onda da gledamo i na ovakav zaključak? To se nadovezuje na ovo o čemu smo pričali do sada. Dakle, mi stvarno ne ličimo na jednu uređenu zajednicu. Uređena zajednica stoji na nekakvim normama, na nekim principima. Postoje neka pravila, postoje neke, ajde to tako da kažemo, neprikosnovene vrednosti kao što je vrednost ljudskog života. I na tome stoje uređene zajednice. Mi se ponašamo stvarno kao da, stvarno ne znam šta smo. Evo, najozbiljnije. Znate, ako vas pogađa, a mi ne možemo da se otrgnemo od te priče o Jasenovcu, verovatno s dobrim razlozima. Verovatno s dobrim razlozima. To jeste velika tragedija i to jeste bio ozbiljan zločin. Tu, mislim, nećemo se oko toga sporiti, naravno. Ali ako vas to toliko potresa, kako vas ne potresa zločin koji je neko uradio, koji je sličan tom zločinu, zašto vas to ne potresa? Zar je važno ko je ubijen? Zar je važno, zar naš odnos prema ubijenim menja to da li su ubijeni Srbi ili su ubijeni neki drugi? Jel smo to mi? Jel smo to mi? Ako smo to mi, onda je u redu da stoji ta, što bi rekao Stevan Filipović, koji inače odlično govorio ovde u ovom studiju o svemu tome, onda je u redu da ta žvrljotina stoji na tom zidu. Jer to smo mi onda. Mi pokazujemo, evo, pogledajte, to nama, tuđi životi ne znače ništa, samo su nam bitni ovi naši, a i ti naši nam nisu bitni kao životni, su nam bitni samo kao mrtvi. Jer mi samo ime mrtvih smo u stanju da zauzmemo nekakav stav ili da opravdamo nekakve svoje, otkud znam, neka svoja dela ili zapravo ne dela. I to je cela priča. Znate, taj odnos prema životu, pa je život drugog bezvredan, nikada nije okrenut samo ka spolje, nego on okrenut i ka unutra. Sad hoću da pitam, koliko to govori o našem odnosu prema životu i u odnosima u društvu našem. Pa evo, sad smo pričali o zarazi, o bolesti, o tome kako ljudi umiru od bolesti. Je li neko sad ovde pustio suzu? Je li nekom žao
umire vam po zvaničnim podacima 60 ljudi dnevno. To je 400 ljudi otprilike nedeljno. To je na mesečnom nivou, već stižemo do preko 1000 ljudi. Na dva meseca 2000 ljudi otišlo bez razloga. Je li neko pustio suzu? Je li nekom žao zbog toga? Znate, kao, nije nas briga za Bošnjake koje je pobio Mladić na čelu tih svojih heroja. Kao, nema veze, on je naš heroj. Pa čak i da je to tako. Čak da su ti životi, životi Srba važni. Ako su životi Srba važni, šta se onda ovo događa? Znate, taj odnos prema životu drugog je uvek zapravo i odnos prema životu unutar vlastite zajednice. I vi imate ovu priču koja je vrlo neobična. Dakle, vama ljudi uporno pokazuju da će Rio Tinto razvaliti Srbiju, da neće biti života u Srbiji kada oni jednom dođu. Je li nekome to bitno? Je li se neko nasekio? Imamo ilustraciju malo pre, lepo rečeno, da će sve drinom da dođe u Savu. Tako je. E to vam je odnos prema životu. To vam je odnos prema životu. Odnos prema ubijenim Bošnjacima u Srebrenici je zapravo odnos prema našim vlastitim životima. Kada crtate Ratka Mladića po zidovima, vi zapravo kažete, ni moj život mi ništa ne vredi. Da. Eto i opisa. Koliko nam je u svemu sada, dotakli ste se nekoliko tema koje zaista jesu ključne ovih dana, i onda u svemu tome imamo priču o izborima koji dolaze. I imamo još jednu dimenziju te priče, a to je ko sad može da predstavi nekakvu novu, drugčiju politiku i da li su to nestranačke ličnosti. List danas se bavi time, javne ličnosti ne bi na izborne liste. I još jedna, kao što rekao, dimenzija priče o tome. Treba li opozicija da izgleda ovako ili onako? Koliko je za jedno društvo važno da ima opoziciju? Koliko je važno da ima šaren parlament, da tako kažem? Pogledajte izbore u ovim okolnim zemljama, uključujući i Kosovo. Dakle, pogledajte Makedoniju, pogledajte Kosovo, pogledajte sad odnedavno i Crnu Goru. Tamo stranke na vlasti zapravo nisu okupirali društvo na taj način da promjena na izborima nije moguća. Dakle, vi na Kosovu imate non-stop se menja vlast na izborima. U Makedoniji, evo očigledno, je krenuo taj proces i sad se oni non-stop menjaju. Dakle, ljudi izađu na izbore, glasaju za jedne, glasaju za druge. I vi vidite da te stranke koje su u tom trenutku na vlasti kada se raspisuju izbore, ne koriste sve resurse države da pritisnu žitelje svojih država da glasaju za njih ili da pokradu izbori i sve oslo. Nego naprosto se dogodi da se vlast smeni na izborima. Iz nekog razloga svuda je postalo moguće da menjate vlast na izborima samo ne kod nas. Samo kod nas oni koji su na vlasti koriste apsolutno sve resurse, ali apsolutno sve, da tu gde jesu i ostanu. I sad vi imate praktično dve struje mišljenja. Jedna je da se na ovi izbor izlazi i da zapravo je jedini cilj da se ovi ljudi maknu sa vlasti. A druga je da ne možete glasati samo protiv, nego morate glasati za nekakve programe i sve. Ja pripadam ovoj prvoj školi. Ja mislim da smo mi dotirali dotle, da je stvarno važno da se oni, da se sklone, da nestanu i da ne prave više štetu koju pravi, jer će nam zapravo sve koštati glave. Nema nama budućnosti s njima. To meni se čini da bi moralo da bude jasno. Rio Tinto je samo jedna vrlo konkretna stvar, ali i jedna vrlo jaka slika o kapacitetu štete, odnosno njihove štetočinstva, šta sve oni mogu da pokvare, unište i urade. Jer to kad jednom puste Rio Tinto, to vam je zauvek spaljena zemlja. To zaboravite više na taj deo Srbije. A ostalo će da pati, zato što će i ostalo biti zavisno. Ali taj deo Srbije, zaboravite, neće postojati. Dakle, ja mislim da njih moramo da sklonimo na koji god način i sve. Ali mi razumem i ljudi kad kažu, ali hoću da glasam za nešto. Ja mislim da je to u našoj situaciji poprilična privilegija, veliki luksuz da vi hoćete glasati za nešto. U trenutku kad vam neko radi o glavi. Ali razumem i u redu mi je da ljudi i tako razmišljaju. Kako god da razmišljaju. Da li razmišljaju da je jedino važno da se glasa protiv ili razmišljaju da treba da ima više opcija pa vi
se odlučite za onu opciju koja je vama najbliža. Šta god da je razlog, samo neka izađu na izbori, neka glasaju. Da. Šta god da je razlog. I kao što ste rekli, u nekim zemljama na koje možemo da se ugledamo i nisu nam daleko, izbori, to jest izlazak na izbore je čak i obaveza. Jel tako, to je jedan od koraka u izgradnji savremene države. Da zaokružimo u pozitivnom tonu ono što i koristimo, ali tako, posljednjih dana, takve vesti nedvosmisleno, ali tako, lepe i dobre. Fenomen Pixi, piše Blitz, kako je jedan čovjek vratio veru u fudbal. Pratili ste, pretpostavljam. Da. I tu nema, kako bih rekao, dilema. Tako, igra je bila dobra. Imate jednu scenu, ako ste gledali utakmicu, sjećate se negde u drugom poluvremenu, pa pred kraj drugog poluvremena, vidjeli ste Dragana Stojkovića kako prilazi out liniji, maš rukom, ajde, idemo. Kao, svi, krenite napred, nema šta da izgubimo. Moramo da damo taj gol. Me je to bilo, mislim, ne znam, uživao sam gledajući što se pomislio, evo, konačno, neko je došao i rekao, daj bre da damo sve od sebe, daj da idemo na sve ili ništa. I onako je sve izgubljeno, daj da nešto probamo da napravimo. I on je lepo rekao posle utakmice, on je rekao i da je ostalo 1-1. Ovo je bila velika utakmica. I ja se s njim slažem. Nije važno i da se nisu kvalifikovali, ali stvarno su odigrali kako treba. I što se utakmice tiče, što se Dragana Stojkovića tiče, što se tih igrača tiče, tu stvarno je bilo mesta za sreću i zadovoljstvo. Ali, kako bih vam rekao, nije Srbija mesto gde sreće i zadovoljstvo mogu da idu tek tako, neukaljani, čisti i sve ostalo. Znači, naš predsednik, ili čovjek koji se predstavlja kao moj predsednik, nije svakako, on je uspio i to da nam pokvari, jer on njima dao 1.000.000 evra. I odmah, vi ste videli, juče je odmah uplaćeno tih 1.000.000 evra na račun Fudbalskog saveza Srbije. Zašto? Zašto? Jesu ti ljudi igrali za tih 1.000.000 evra? Što je morao i na to, mislim, da ne psujemo sad ovde, zašto je morao i na to da pljune? Zašto? Šta će tih 1.000.000 evra u toj priči uopšte? Zašto je morao sebe? Vi nemate u Srbiji jednu dobru stvar, da on nije došao i rekao, a ja ću sad tu da dam, da budem, da vidite i mene, jer to je i do mene i ne znam ni ja šta. Pa pusti ljude, odigrali su super. Pusti da se radujemo. Daj nam nešto da se radujemo, a da nema tebe u tome. U svakom slučaju čestitke. Naravno, eto, ali tih 1.000.000 evra, kako bih vam rekao, nije to bez razloga, jer zapravo jedini razuman potez bi bio da ti ljudi u fudbalskom savezu ili ti igrači kaže, evo, vraćamo ovih 1.000.000 evra. Nije nam potrebno, nismo igrali za tih 1.000.000 evra. Ili evo ovom detetu, što država ne može da ga izleči, evo, mi ćemo da damo tom detetu tih 1.000.000 evra. 20 miliona su skupili građani za najskupi lek. Tako je, jer nam nije potrebno. E, to bi onda, onda bi stvarno bili veliki i onda bih ja, ono, umro od sreće. Futbaleri šalju svakako, odnosno sportisti šalju naravno, ali ovaj korak da se napravi, da se kaže on čovjeku, skloni se. Nemoj, brate mili, i ovdje nam bas, skloni se da te ne gledamo. To bi bio potez. Hvala vam, Dene, na vremenu koje ste ovog jutra izdvojili za buđenje uz naslove u novinama u Novom danu. Hvala vam. Dejan Ilić, naš kolega kolumnista sa portala Peščanik, ovoga jutra listao sa nama Štampa.